Pozdrav tuberi, evo nas u još jednom videoklipu i novom servisu na kanalu SZ Mobile. Kao što možete vidjeti, ispred nas imamo jedan iPhone, u pitanju je 11 Pro Max, kvar nije toliko veliki, makar ne iz ugla korisnika Androida, ali kod iPhone je to uvek problem. Zašto? Jednostavno kad može komplikovano. Na telefonu je crkao ovaj gornji zvučnik za razgovor i ne čuje se naravno ništa pri razgovoru. Ja sam tu već radio neku dijagnostiku i došao do zaključka da mora da se promeni ovaj zvučnik. Međutim, kao što sam malo pre rekao, zašto jednostavno kada može komplikovano? Šta je problem? Kod ovog iPhone-a je ovaj flat povezan sa Face ID opcijama i to ako zamenite ceo ovaj flat sa ovim zvučnikom može se desiti da se izgubi Face ID funkcionalnost. I iz tog razloga moramo da poručimo posebno zvučnik i onda da odvojimo flat od zvučnika i da zamenimo ovaj zvučnik posebno. Kod svih Android telefona ovo je najosnovnija i jednostavnija stvar. Kod iPhone-a to nije slučaj zbog malo pre pomenutog Face ID-a. Sad ćemo to da uklonimo. Ja sam, malo pre već radio dijagnostiku i skinuo sam ove zaštite koje su bile ovde ovako nameštene. Odvije se ovih par šrafova i oslobode se ovi fletovi za ekran. Imamo još par ovih fletova od ekrana. Jedan. I kao što možemo vidjeti, oslobodili smo ekran. Evo, cela komplikacija iPhone-a. Jeste iPhone kvalitetan uređaj, ali je prekomplikovan za servis, to svaki put kažem i svaki put pokažem ovako iPhone kako izgleda iznutra, baterija ogromna, a mali kapacitet. Opet i to ne razumem, ali dobro, ok. Donji zvučnik, isto takođe dosta veliki. Ovo je konektor punjenja sa tim još nekim komponentama, Taptic Engine je vibracija i ovde je donji mikrofon za razgovor. Da biste, na primjer, promenili ovaj konektor punjenja, sve ovo odavde morate da rasturite, ovo gore i možda čak šta i u ovom slučaju baterija da se izvadi, ali mislim da ne treba. Kamere su ovde ispod, njih nije teško zameniti, ali opet i one prijavljuju grešku kada se zamene. Ovo je Face ID modul kompletno, sve ovo je obična kamerica za slikanje, ovo je dot projector i ovo je infrared skener. Sada nam jedino još ostaje da skinemo ovaj zvučnik odavde sa ekrana. Tu ima dve vrste šrafova, ne znam da li se to može videti. Jedan je ovaj trouglasti gore i dva ova krstasta obična šrafa. Uklanjamo zvučnik i ovde je taj flat koji moramo da odvojimo, a ovo je problem zašto Face ID može da prestane da radi ako zamenimo ovo sve kompletno. Tako da ovo sada moramo i da pazimo kad uklanjamo sa ekrana. I evo tog sistema sa druge strane. To je još jedan dot projector i ovaj deo je neki 3D ili ToF senzor, koliko sam ja upućen u to, koji takođe služi za Face ID. Zajedno sa ovim, sve ove komponente sačinjavaju Face ID. I fora kod ovoga, moramo da ovaj flat odlemimo odavde. Ima dva ova pina, to u principu nije ništa specijalno, ali poskupljuje proces popravke naravno jer je komplikovanije za popravku. Dodat ćemo pomalo
paste za lemljenje na ove kontakte. Vrlo malo je potrebno samo da bi pomoglo pri odvajanju fleta od zvučnika. I to je to. Flet je odvojen. Stigao nam je novi zvučnik. Ostaje nam još da zalemimo ovaj flat kabel na njega i vidimo da ovdje već imamo spremljeno za lemljenje, tako da ćemo dodati samo malo ove paste i krećemo istog trenutka na lemljenje. Evo, fletić je zalemljen i idemo na generalnu trobu. Montiramo zvučnik i flet na ekran. Ako pogrešite raspored šrafova, vrlo lako može doći do oštećenja ekrana. I idemo ono što se kaže proba na živo. Aktivirali smo uređaj i vrijeme je da proverimo da li radi zvučnik. Pozvat ćemo hitnu službu, ne znam zašto izlazi ovo neko ime, nije ni bitno. I evo, čujemo da se čuje policija. To je dovoljno, prelazimo na sklapanje telefona. Ovo sada na kraju nije nikakva mudrolija, vraćamo samo ove zaštitne pločice na matičnu ploču. Služe da osiguraju sve ove konektore, jer ovo ako ne vratite, Apple je to i znaju ovi konektori da se otkače i da poslije toga uređaj neće da radi. Zaveli smo sve šapiće i možemo da sklopimo iPhone-elu. Vraćamo ove žabice prvo na vrhu ekrana i onda idemo lagano ka dnu. Jedna strana, druga strana i iPhone je sklopljen. Ostaju nam još ova dva. iPhone je sklopljen i spreman za dalju akciju. Zvučnik je popravljen. Ulazimo u opšte karakteristike uređaja, opis i da nešto ne valja, ovdje bi bilo neko važno obaveštenje, ono important message, ne valja ovo, ne valja ono, sve zavisi šta zamenite. U ovom slučaju zamenjen je ovaj zvučnik i vidimo da nema nikakvih obaveštenja. Za divno čudo da nisu i tu stavili neki čip koji ima serijski broj pa da pokaže grešku. Ovaj ovdje pokazuje zdravlje baterije na 79, ali to u principu nije ništa strašno. Ako vam dobro traje baterija, ne morate je menjati. Toliko od mene. Ako vam je video bio od koristi, lajkujte ga, šerujte sa prijateljima i zapratite kanal SZ Mobile. Ako imate pokvaren 11 Pro sa ovakvim problemom, dođite kod mene u servis, popravit ćemo ga vrlo brzo. Pozdrav, do sljedećeg videa. Ćao!